Naime, 2000. godine, vrlo brzo nakon onih događaja koji su zadesili našu zemlju, sa trupom koju smo tada formirali, nas nekolicina, otišli smo u Edinburg na festival i imali zaista onako zapažen uspeh. I sve je to bilo lepo i krasno i nakon 6 mjeseci se meni desilo nešto mnogo lepše, a to je da sam dobio poziv jednog američkog reditelja, Petera Goldfarba, da budem član njegove trupe. On me je video u Edinburgu i pozvao da se pridružim njemu i umetnicima iz Evrope. Naravno da sam prihvatio i ušao u tu priču dogovora svega, međutim, naravno, u jednom momentu je nastupio problem financije. Oni su meni nešto malo isfinansirali, ali je trebalo sad da ja obezbedim sebi neki novac za tamo neke troškove, za... Ne sjećam se već šta je bilo. Prva osoba kojoj sam se obratio bio je direktor akademije Dušan Đoković. Došao sam, rekao, ja idem na festival, ali ja nemam para. On je rekao, koliko ti treba para? Ja sam rekao, koliko? On mi je automatski polovinu te sume bez razmišljanja dao. Niko meni nije garantovao posao po... Znači, po pitanju mog profesionalnog bavljenja posla akademije, ali bilo bitno to znanje koje su mi prenosili profesori koji su bili, što se tiče naše prve generacije, pošto je bilo to jako davno, 95. godine, završno sa 99. jako dobri. Prvu godinu bio sam totalno izgubljen, jer su oni svi ljudi već u tome bili, ono, već od malena glumili tamo, vamo, amaterski, levo, desto, ja sam kao pao s neba. I znam da su me 1000 nekih drugih stvari zanimalo i da me na prvoj godini BKR-e pitao, pri kraju rekao je, znaš šta, konačno je vreme da se odlučiš šta će budeš, da li ćeš da budeš glumac, da li nećeš, malo moraš ozbiljnije da se uhvatiš u koštac sa tim. I to je tako krenulo. Nekako sam se najprisnije osjećala upravo na akademiji i zato su moje sećanje na nju nekako najnežnije. Tu je bilo i duhovitih i naravno nekih potresnih i nekih trenutaka koji su me zabrinjavali i nekih trenutaka koji su me podsticali, ali kada se sve to nekako ušuška jedno uz drugo, to je sigurno jedan od najlepših perioda u mom životu. Ja sam došao na prijemni i klasu je primao Siniša Kovačević i na tom prijemnom sam bio onako pa najnespremniji, zato što pre toga ništa nisam pisao. Spremio sam nekakve radove za akademiju, ali on učinio jedan veliki potez na čemu sam mu ja duboko zahvalan i bit ću mu zahvalan do kraja života. On je odlučio da me primi. Naime, on je nešto u meni video i verovatno pročitao taj neki zapis da od mene sutra može biti neki pisac, što se kasnije desilo. Jako lepo kada vidite mlade ljude na početku sa strahom u očima, sa raznim pitanjima i onda kako postaju sve sigurniji, nekada drski, ali i to je ta lepota i kada počinju da traže neke odgovore i da znaju, u stvari kada počinju da jednostavno znaju gde da traže. Ja sam studirala na Akademiji umetnosti smer menadžment u kulturi i umetnosti i to je praktično smer koji vas osposobljava za producenta filmskog programa, odnosno filmova, za producenta radijskog, televizijskog i pozorišnog. I s obzirom da sam ja radila i pre nego što sam počela da studiram, onda mi se to učinilo kao najinteresantniji smer gde ću spojiti nešto što volim, a s druge strane da bude jako praktično, da u mom poslu mi da mnogo toga novog što se tiče informacija i što se tiče načina rada. I tako je i bilo. Dakle, na ovom fakultetu, što je mnogo važno, radite, učite i dobijate na praktičnim primerima znanje i tako stičete iskustvo. Ne sedite i učite iz knjige, nego idete na lice mesta tamo gde se radi i učite od najboljih ljudi. I to je po meni najvažnije. Moj televizijski rad je vezan za filmski stil, jer sam zapravo završio filmsku režiju na Akademiji umetnosti i naročito sam ponosan na to što sam uspeo u svojoj karijeri da izguram filmski izraz u televizijskom formatu. Ja sam diplomirala na našoj akademiji 2003. godine, znači pre 7 godina. Moju klasu je primio Slobodan Šijan 98. godine, onda je bilo taj trenutak koji je malo duže trajao bombardovanja, preuzeo nas je posle Branko Baletić, povremeno nam je Miša Radivojević vodio neka predavanja, imali smo razne druge gostujuće profesore, ali ja sam u svakom slučaju diplomirala kod Baletića, kod Branka Baletića.
I 7 godina kasnije sam pozvana da radim ovde kao asistent i primljena sam na to mesto i docent sam postala na klasi koju vodi trenutno radim na klasi koju vodi profesor Milutin Petrović. Ja sam diplomirala 2004. godine kameru na Akademiji umetnosti u klasi profesora Nebojše Bašića na reklamnim formama. Od tada, u stvari od prve godine studiranja, počela sam, da kažem, i profesionalno da se bavim filmom. To su bili prvo film Akademije umetnosti Flirt, koji je bio Omnibus. To je bio prvi moj, da kažem, projekat na kome sam radila. Tu smo svi zajedno radili kao direktor fotografije. Svi smo nekako iz sektora kamere radili sve. Kasnije sam počela da radim tokom studiranja na profesionalnim filmovima. Najviše mi se dopalo na Akademiji tokom studiranja organizacija tih studentskih filmova i druženja tokom Akademije. Najviše, u stvari, mi se dopala saradnja među svim sektorima, pošto je to funkcionisalo kao i na pravim filmovima. Iz svakog sektora i sa svake klase je bilo prilično dobro organizovano i prilično dobra saradnja. Ovo je već peta godina kako sam na poziciji direktora pozorišta Boško Buha, gde mogu da kažem da eto i taj moj rad za mlade na neki način i rediteljski i produkcijski dobija neku svoju krunu. E sada, ono što bi možda mogu da kažem i na što sam posebno ponosan na svoju akademiju, to je da sa akademije, naravno ne želim da umanjim vrednost bilo koje druge klase, ali ono što hoću kažem to je da u svom radu i na jednom i na drugom poslu strašno sam mnogo srećen sa producentima, to jest organizatorima, producentima koji su završili ovu akademiju i moram da kažem da je zaista uvek rad sa tom grupom producenata, opet da kažem s njima sam najviše upućen da radim. Bio uvek za klasu bolji nego rad sa, da kažem, ostalim organizatorima koji su završili neke druge akademije. Ja sam upoznala ovde divne ljude, što na moje klasi, što na klasi ranije, što na drugim klasama, recimo kod Ivana Bekjareva, Nebojše Dugalić i tako dalje. Ja sada radim s tim ljudima u pozorištu na Terazijama i zaista mi je neverovatno mi je drago da smo se tako našli, da je život tako to namestio, jer zaista divno profesionalno sarađujemo i družimo se i privatno. Ja sam Marko Milićević, poznati široj javnosti kao Gramofondžije. Pre neke 2-3 godine sam diplomirao na katedri za dizajn i obradu zvuka sa pesmom Why Don't You. Umeđu vremenu je ta pesma postala svetski hit i također sam dobio nagradu Best MTV Adria Act u našem regionu. Inače sam upisao smer za dizajn i obradu zvuka 2004. kod klasi profesora Dušana Petrovića. Neki najlepši period u mom životu je vezan za akademiju baš. Tu sam upoznao i današnjeg kuma sa kojim sam zajedno studirao, Žarko Lazić. I svi klasići moji, ljudi koji nisu bili na mojoj klasi, s njima sam ostao u dobrim odnosima i vežu me stvarno lepo uspomene. Najlepši deo mog života od kolevke pa do groba jeste akademija. Tu su se dešavale neverovatne stvari, mislim, to je prvo kad se spomene akademija, to je uvek tvoje klase i tvoji prijatelji, jer sve 4 godine ti si sa nekim bukvalno u jednoj porodici. I to je ono što jeste akademija, onda isto tako scenske igre, odnosno balet, scenski pokret, zapravo svi predmeti koji su negde usko stručni vezani za glumu, ono što se od glume ne odvaja. Prvo nas je bilo, ja mislim, 14-oro, pa 12-oro, pa 13-oro, ne znam na kraju koliko nas je završilo, ali što se tiče stručnih predmeta, tu smo bili onako the best. Ja smatram da niko od nas, a tu je zaista već sada nakon 15 godina i sa tolikim brojem klasa, može čitava jedna armija da se oformi, ljudi koji su tu prošli i koji su stekli tu diplomu. Ja znam pouzdano da nije bilo te akademije, to jest znam, ali i doživljavam tako, da nije postala Akademija umetnosti. Mislim da mi nikada se ne bismo danas mogli nazvati profesionalcima. Akademija umetnosti ponosi se brojnim priznanjima za doprinos kulturi i umetnosti. Navešću samo neke.
Vukova nagrada za izuzetan doprinos razvoju kulture u Srbiji. Povelja Ruskog doma za razvoj prijateljstva, saradnje između naroda Jugoslavije i Rusije. Zlatni Beočuk kulturno-prosvetne zajednice Beograda za trajni doprinos kulturi. Povelja Jugoslovenske kinoteke za izvanredan doprinos razvoju filmske umetnosti. Povelja Slobode i Zlatna značka kulturno-prosvetne zajednice Beograda. Slava Akademije umetnosti Sveti Jovan Zlatousti je dan kada su naša vrata otvorena za prijatelje, profesore i studente. Studenti i profesori Akademije umetnosti u Beogradu tradicionalno već 15 godina Beogradu poklanjaju art finale. Festival studentskih dostignuća svih studijskih programa Akademije umetnosti. Ovom prilikom priređuju se izložbe, projekcije studentskih filmova i svečano uručuju vidovdanske nagrade najboljim studentima svakog od studijskih programa.